Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011 265 0485. Meni su se na moje veliko zadovoljstvo pridružili gospodin Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije, zatim Ferida Čustović, zamenica predsjednika Levice Srbije, gospodin Aleksandar Korolija, član predsjedništva Levice Srbije. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako ste? Dobro, super. Uvijek je ugodno biti na televiziji koja dozvoljava da se kaže istina i drugačije mišljenje u odnosu na ono koje nam se lansira svaki dan. Da, možemo li odmah da počnemo priču o protestu koji je nedavno održan ispred RTS-a? Pa mislim da je to bio veoma uspešan skup, zato što su građani, to je građanski skup u stvari, tu su došli narod, ljudi, dakle, koji su pokazali da se ne mire sa uređivačkom politikom informativnog programa RTS-a. Dakle, da budem potpuno precizan, ne samo zato što je to protivzakonito, jer zakon može i ovako i onako da se tumači, već zbog toga što u suštini oni narušavaju neke novinarske profesionalne norme izveštavanja. Dakle, oni su u obavezi da daju balansirano objektivno informisanje. Oni to ne rade. Dakle, postoje vrlo egzaktne podaci koje BIRODI predstavio i koji pokazuju da Srpska napredna stranka ima 20 do 30-40 puta, zavisi od emisije do emisije, veću zastupljenost u informativnom programu RTS-a u odnosu na prvog sledećeg u opoziciji. Sad, da li je to, ne znam, Saša Janković, Vuk Jeremić, Dragan Đilas, nije važno. Dakle, to se dešava stalno, to se, nažalost, dešava godinama. Oni su u informativnom programu postali neko ko u velikoj meri promoviše vlast, promoviše vladajuću stranku i promoviše njihove funkcionere, zato što u zakonu nema precizno navedeno da funkcioneri ne smiju da zloupotrebljavaju kampanju. A oni to rade svaki dan. Jer vi ne možete nekog da ne snimite ako on ministar ili predsjednik države, on radi kampanju samo za jednu listu kao što radi predsjednik Republike danas. Mislim, videli ste, ima skupove samo za jednu stranku, a on je predsjednik svih građana. Mislim, to je jedna strašna zloupotreba koja, nažalost, nije dovoljno precizirana u samom zakonu. Između ostalog, Levica Srbije želi da te stvari precizira, da nam se ovakve stvari u budućnosti ne bi dešavale, da ne bismo imali situaciju da neko dobije nacionalnu frekvenciju, a da zauzvrat daje isključivo jednostrano izveštavanje i da to objašnjava time mi smo vlasnici pa sad smemo to tako da radimo. Dakle, ako dobijete nacionalnu frekvenciju, vi ste dužni da građanima date ono što se kaže balansiranu informaciju, obe strane medalje. Ne možete da pričate u prilog samo jednog kandidata ili jedne stranke, već morate da govorite na način da građani sami izvuku svoje zaključke. Normalno je da vlast, razumete, na RTS-u koji je servis svih građana, ima veću zastupljenost. Znači, niko ne kaže treba da bude jednako. Ali samo što se kaže, ne možete vi da imate priloge i emisije, govorimo o informativnom programu, da neko ima 30 puta više nego prvi sledeći opoziciji. I zato su se građani okupili, sve opozicione stranke i liste su bile ispred RTS-a to veče. Nije niko naročito pokušavao da dovede ljude autobusima iz cele Srbije kao što to radi Srpska napredna stranka. Ljudi su spontano sami došli, to je velika stvar po meni. Iskazali su svoj bunt, nemirenje. Jeste da je kampanja, ali je to celu opoziciju okupilo u jednom po meni normalnom zahtevu, a to je da možemo da čujemo objektivno, istinito informisanje sa servisa koji mi svi plaćamo. Dakle, to je servis svih nas, to nije privatna televizija. Pink ne sme da pušta šta hoće u informativnom programu, recimo televizija Pink, oni to rade, ili televizija Happy, oni to rade zato što zakon ih nedovoljno precizno obavezuje za uzvrat za tu frekvenciju koju su dobili od naroda, oni moraju da daju balansirano informisanje. Vi kad im kažete ovo nije balansirano, oni kažu pa jeste, mi to čitamo da je balansirano. Znači, mi možemo da 24 časa promovišemo Srpsku naprednu stranku, što oni i rade. I razumete, to je neukusno, to je bezobrazno i ako hoćete i protivzakonito i to moramo da uredimo da nam se ovakve stvari u budućnosti nikako ne ponove. Jer ja mislim da veoma brzo, kada dođe do promene vlasti u Srbiji, nova vlast ne sme da postane novi Vučić, razumete, i neko ko će da ima svoj Pink, svoj Informer, svoj Kurir i tako dalje, već te stvari veoma brzo u prvih 6 meseci vladavine moraju vrlo precizno zakonom da se definišu. Narod vama frekvenciju nacionalnu, a vi date balansirano informisanje koje znači ne možete praviti informativne emisije u kojima se ne čuje druga strana, ne možete raditi informativne emisije u kojima se zloupotrebljava i prikazuje funkcionerska kampanja. Dakle, mi bi zakonom uredili da funkcioneri su u kampanji, zabranjeno im je da se snimaju kamerama i da se to pušta na televiziji. Jer to moramo zabraniti. Inače će svako od njih da, kao što sad rade, otvaraju stara gradilišta, stare objekte, po peti put neke objekte, razumete, idu po pijacama,
govore ljudima razne besmislice, laži i tako dalje. To gledamo svake godine. Iako, evo, za kraj neću mnogo da duljem, vidi se ono što me jako raduje, samo za grad Beograd govorim, 2012. 2014. 2016. i 2017. U svakom izbornom ciklusu Srpska napredna stranka zajedno sa SPS-om je imala po 20 i više hiljada birača manje. Dobro. U svakom izbornom ciklusu. I pri izlaznosti koja je bila, ajde kažem, između 850 i 920 hiljada birača u gradu Beogradu koji su izašli na izbor. Ovi izbori sada 4. marta su idealna prilika da građani Beograda izađu u što većem broju, da podrže našu listu Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju broj 11, da u što većem broju pokažu da se ne mire sa stanjem rušenja Beograda, krađe masovne, neulaganje u one važne stvari za ljude, jer ljudi su najvažniji, jer bez ljudi džaba vam i fontana, džaba vam i bulevar, džaba vam i tramvaj kojih nema dovoljno, i autobusi kojih nema dovoljno, kanalizacija i vodovod kojih nema dovoljno u Beogradu. Dakle, potpuno jedno rasulo i opšta krađa i nameštanje tendera, o čemu ćemo i pričati u emisiji. Ali ono što ću da kažem, ovo nam je sad jedinstvena prilika gde mi svi treba što većem broju da izađemo, da se podrži jedina opoziciona lista koja ima šanse da pobedi naprednjake. To je lista broj 11, Dragan Đilas. Ta lista je okupila razne stranke, vi znate da nas tu ima dosta, sa različitim programima, ali svi delimo uverenja i programska načela za grad Beograd koje su jasno definisane. Znači, nije tačno da nema programa, ima i tekako programa, samo naprednjaci ne vole da obrate pažnju na to, njih ne zanimaju rešenja. Jer oni hoće reći, mi ćemo uvek bolje da obećamo, jer su to radili 5 puta i svaki put su slagali. Apsolutno ništa od toga nisu uradili. Mi nudimo rešenja koja će dovesti u gradu Beogradu i do besplatnih udžbenika za decu, i do besplatnih obdaništa, i do mogućnosti da nekad 15.000 porodica, 15.000 dece više nema čekanje u obdanište i da svi mogu da idu u besplatno obdanište. Ulagaće se naravno u infrastrukturu da Beograd najzad dobije vodovod i kanalizaciju svuda. To nije normalno u 21. veku da u ovom gradu nemate vodovod i kanalizaciju svuda. Da se ulaže u nove objekte, da krene projekat i izgradnja metroa u gradu Beogradu. Dakle, to je ono što mi hoćemo. Ima tu još puno stvari. Ali mislim da je to neka okosnica i da ljudi treba da izađu i da daju podršku. Sada smo najbliže ljudi u 6 godina. U 6 godina, teških godina, jedne jako loše vlasti, sada smo po meni najbliže toj situaciji da nešto promenimo u gradu Beogradu, da građani Beograda hrabro, dostojanstveno, kao što su uvek i činili, kažu nećemo više na ovaj način da se vodi grad, nećemo više propadanje, nećemo siromaštvo i nezaposlenost, nećemo nejednakost, nećemo situaciju gde u stanu Beograda na vodi, stan od, ne znam, 50-60 kvadrata, možete da kupite... 60 kvadrata, hvala. Možete da kupite sa prosečnom platom, ne, sa minimalnom zaradom u Republici Srbiji, ako biste ga plaćali 100 godina. Ja sam dobro rekao, čini mi se. Da. Znači, i sad kad vi pogledate one dve kule, znate što, nikako da se završe. Naravno, to se sve radi na jedan vrlo problematičan, bespravan način sa sumnjivim kapitalom. Ali vi kad pogledate te kule, građani Beograda, pomislite da većina vas koji sad ovo gledate, možete neki najmanji stan tamo da kupite, a da potpuno izdvajate svoju zaradu 100 godina. I sad vi zamislite da u ovoj zemlji postoji 1% ljudi koji to sebi može da priušti. I sad ja se obraćam vama 99%, poštenim ljudima, radnim ljudima, često, nažalost, nezaposlenim ljudima ili onima koji su zaposleni i ne mogu da žive od svog rada. To je ono protiv čega se bori Levica Srbije i to hoćemo na ovim izborima da promenimo i drago nam je da je Dragan Đilas prepoznao puno toga, jer njegov program u suštini je program okrenut čoveku, okrenut onima koji ne mogu sebi da pomognu, onima koji ne mogu da rade, oni koji ne mogu da dođu do radnog mesta, onima koji imaju decu i koji žele tu decu da zadrže u ovoj zemlji. Mi smo tu prepoznali osnovne stvari iz programa Levice Srbije i mislim da, znate, najbolje saradnje dolazi kad se ljudi slažu oko nekih ideja i onoga što žele da urade. Nije vam jedina ideja da Aleksandar Vučić više ne bude na čelu države ili na vlasti u Beogradu, obzirom na to da vas iz vladajuće koalicije optužuju da je to jedina ideja oko koje se okupila koalicija koju predstavljate? Pa nije, da, evo kažem. To uopšte i nije ideja. To je sad neko razmišljanje više nego ideja. Naša ideja je zamisao kako ovaj Beograd treba
da izgleda, kako treba da se gradi, za koga treba da se gradi. Da li treba da se gradi za strane investitore, za arapske investitore, ili treba da se gradi za ljude Beograđane koji žive u ovom gradu, gde su se rodili u ovom gradu, školovali, decu školovali i tako dalje. To je naša ideja. Ideja sad biti protiv SNS-a, to je nekako više stav zdravog razuma nego ideja. Nego stavi ideja. Iako imamo jednu normalnu državu u kojoj može normalno da se živi, ako možemo da izađemo na kraj sa platama koje dobijamo, ako nam je rešeno socijalno pitanje, zdravstveno pitanje, pitanje obrazovanja, ako nam ljudi, zaposleni ljudi primaju plate sa kojima mogu da prežive, onda zaista nam nije ideja da promenimo predsednika. Sasvim je svejedno ko će voditi tu državu dobro onako kako narod odgovara i da narod bira svog predsednika, a ne da se predsednik nameće preko svih svojih medija koji su trenutno samo u rukama vladajuće partije. Spremni ste da se stavite u službu Beograđana, da tako kažem, obzirom na to da ljudi koji se nalaze na listi Srpske napredne stranke baš i nisu raspoloženi da sede u Skupštini i odlučuju i bore se za ono što Beograđani zaslužuju? Mi smo potpuno spremni da se stavimo u službu Beograđana, zbog toga smo i uključeni u politiku. Svaki dan smo na ulicama, svaki dan smo u kontaktu sa građanima, svaki dan pričamo o njihovim problemima, upoznati smo maksimalno sa svim njihovim problemima sa kojima se svakodnevno suočavaju. Juče sam, samo se nadovežem na ovu prethodnu priču, juče sam pratila dnevnik u udarnom terminu Studija B, u kojem su oni izveštavali prvo 15-20 minuta o aktivnostima gradskog rukovodstva, šta rade, što je takođe deo njihove kampanje. Posle toga je išlo ponovo 15-20 minuta njihovih aktivnosti, aktivnosti SNS-a i u nekih 5 minuta su date kampanje Zavetnika i Radikala. I s tim, s obzirom smo mi juče takođe bili na ulicama Beograda i juče smo imali deo naše kampanje i aktivnosti koje su vezane za kampanju, nije pomenuta ni jedna druga partija, ni jedna druge aktivnosti osim... Ni jedna druga lista. Ni jedna druga lista. Ne, moram da napomenem, obzirom na to da često kažu da je naša televizija opoziciona televizija, moram da nekako naglasim da smo mi nezavisna televizija, da često pozivamo ljude iz Srpske napredne stranke i svih ostalih drugih stranaka, međutim, nažalost, oni iz nekog razloga ne žele da dođu kod nas. Tako da, nekako da se ogradimo od toga, ali evo, opozicija je uvek spremna da odgovori na sva naša pitanja. Isto pitanje i za vas, gospodine Korolija. Ponovite samo pitanje tačno. Vezano za Beograd i da li ste spremni da se stavite zaista u službu Beograđana? Pa ne samo Beograđana, nego i svih građana Srbije. Mislim da je Beograd samo početak gde mi pokušavamo naše ideje da sprovedemo. To nisu ideje koje su samo ideje za Beograd. Mislim da je to malo šira politika koja može da se sprovodi i na nivou cele zemlje. To je neka naša ideja. Zapravo, poenta je da i danas od izbora u Beogradu zavisi cela Srbija. Ako SNS ne uspe vladajuću većinu da zasniva u Beogradskoj skupštini, imaće veliki problem i ostatku zemlje da pokažu da su i dalje toliko jaki koliko govore već pola decenije, da su ubedljivo najjači, da uvek imaju više od 50%. Dakle, ovi izbori mogu da budu jedna raskrsnica za Srbiju koja ima izbor da krene putem koji nije put neoliberalne politike Srpske napredne stranke. I u tom smislu, apsolutno smo spremni da se stavimo u službu i građana Srbije i Beograđana, ja već mislim da mi i jesmo u njihovoj službi, samo da nam treba i ove političke glasova da nam daju priliku ljudi da se stavimo u njihovu službu. Ali srcem smo na njihovoj strani u potpunosti tu vreme. Da, zato što mislim da to nije, da se samo, da zaokružimo taj deo oko toga da li je ovo protiv Vučića u stvari. Dakle, nije Vučić bitan, nemamo mi ništa lično protiv njega. Dakle, mi smatramo da je njegova politika i ta filozofija koja se sprovodi, a koja se zasniva na tome da najbogatijoj, jednoj maloj grupi najbogatijih bude dobro, da ti ljudi ne plaćaju više poreze nego ostali građani, da ti ljudi budu zaštićeni, da dobijaju novac iz gradskog republičkog budžeta na svaki način da se dodatno bogate, a da ogromna većina od preko 90% naroda Srbije bude ili siromašna, ili da jedva preživljava, ili da bude na ivici siromaštva. Dakle, ta filozofija, taj pristup privatizacije svega, taj pristup gde je rad jeftin, gde je čovek jeftin, gde su penzije niske, male, nedovoljne, gde su penzije otete, gde su mediji pod punom kontrolom, gde su institucije potpuno rasturene, privatizovane. One više nisu partijske, one su sad privatne. Dakle, od sudova, tužilaštava, sve je to sad stavljeno u funkciju
nažalost, jednog čoveka i jedne grupe ljudi oko njega. Mi hoćemo da pokažemo ne samo da Beograd želi bolju politiku, bolje ljude, bolji tim, da želi Dragana Đilasa koji je pokazao neke, rekao bih, izvanredne rezultate u teškim uslovima. I čovek koji je pokazao pre ne znam koliko godina, to sada se meri od 2014. ali ja kažem, građani, samo setite se od 2014. do sada. Šta su sve obećali i šta nisu uradili? Da li imate kanalizaciju? Da li imate vodovod? Govorimo ljudima, jasne, recimo u Borči. Da li imate u podavalskim selima vodovod do kraja izgrađen? Šta je sa projektima što su obećali da će proširiti linije gradskog saobraćajnog? Nisu ih proširili. Smanjen je broj linija. Smanjen je broj vozila u gradskom saobraćajnom preduzeću za preko 200 vozila je smanjen. Od 2014. do danas. Dakle, vi nemate, obećali su da će ofarbati sve autobuse u crveno i da neće više biti žuti autobusi. Sećate se toga? Pa ni jedan nisu ofarbani. 2015. je obećano. Tako je, obećano pre tri godine. U junu 2015. Obećali su, obećala je ova vlast da će da pronađe ko je kriv za korupciju, za loše ugovore, za sve što se dešavalo. Ništa se tu nije desilo. Samo su proganjali ljude koji drugačije misle u odnosu na njih. Dakle, imate situaciju da u Beogradu za nekoliko hiljada smanjen broj lekara, medicinskih sestara. Nema više ko da leči ovaj narod. Svi će otići ne samo omladina, nego svi će gledati da odu u inostranstvo. Svi koji imaju prilike da odu. Koji imaju prilike da odu. Dakle, istovremeno se Srbija prazni. Nažalost, ova vlast ima filozofiju štednje građana. Dakle, da građani stežu kaiš, ne vlast. To je ta neoliberalna ekonomska filozofija. Vučić to primenjuje na jedan srpski način koji je brutalniji, koji je obogaćen državnim subvencijama, partijskim drugarima. Vi imate situaciju da su u Beogradu rađene, recimo, te fasade. Znate, mi volimo da se u Beogradu srede fasade. Mislim da niko nije protiv toga. Ali te fasade, kako čujem, izgleda, sad ne mogu da tvrdim, ali kako sam čuo, izgleda radila jedna jedina firma. I da je ta firma po jednoj fasadi naplaćivala po fasadi i po 10-20 puta više iznose nego što je to tržišno. Zamislite vi koja je to pljačka. I to tako na svakom koraku. To su ti stručnjaci koji hoće da vode Beograd. Koji su obećali da će napraviti nove opštine. Recimo Dunavski Venac, pa sećate se toga. Ima tu puno delova Beograda koji zaslužuju da imaju svoju gradsku opštinu. Ništa od toga nisu sproveli. Obećali su im kanalizaciju i vodovod. Ništa to nisu sproveli. Ukinuli su linije, smanjili broj autobusa i trolejbusa. Dakle, hoće da prave metro između jedne ledine i druge ledine. I sad, ako mogu samo da dodam, kupuju nove autobuse, a obećavali su srpski Mercedes. Od srpskog Mercedesa nema ništa, nego kupuje autobuse iz Turski. Znači, nema ni Ikarbusa u stvari. Nema. Ali smo zamenili. Sećate se kako su i gospodin Jovičić, kako je govorio, čuveni predsednik opštine Palilula, koji je govorio kako, sećam se toga, kako je napadao Đilasa zato što nije kupio dovoljno tada, u to vreme, autobuse iz Ikarbusa, nego Solarisovih autobusa iz Poljske. Onda se ispostavilo da je najviše ta administracija Dragana Đilasa kupovala autobusu u Ikarbusu, ali naprednjaki istine ne interesuje, razumete? I oni prosto kažu, pa što niste iz Ikarbusa? Pa alo, mi smo najviše kupovali od Ikarbusa. Vi niste kupili od Ikarbusa. Beograd ima ogromne potrebe. Ne može samo, nažalost, Ikarbus da obezbedi dovoljan broj autobusa. Što vi sad ne kupujete? Nego kupujete turski autobus. Pa možda ono što je Dačić peva Erdoganu, pa Erdogan ovaj kao pomoć. Moguće, da. Moguće da se oduži. Imamo lokalnih opština, recimo Obrenovac, nedeljom nema autobus. Nema gradskog prevoza. Nedeljom nema gradskog prevoza. Dobro, ali sada, recimo, pred beogradske izbore, mnogo se osvrću upravo na te prigradske opštine i sada uvek je tako. Zato što je to takođe deo Beograda. To je takođe Beograd. I ravnopravan deo koji treba da bude i da ima isti tretman i da ljudi imaju iste mogućnosti kao ljudi u centru Beograda. Se finansiraju iz iste kase. Zašto bi oni bili odsečeni potpuno od sveta subotom i nedeljom kad ljudi najviše vremena imaju da odu iz Obrenovca, da dođu do centra grada. Oni nemaju gradski autobus. Nemaju ljudi dovoljno domova zdravlja, nemaju dovoljno lekara, nemaju dovoljno prevoza, nemaju osnovne stvari kao što su vodovod i kanalizacija. Nemaju rešen problem legalizacije. Nemaju rešen problem otkupa poljoprivrednih proizvoda na način kako je to SNS obećavao. Ja vas podsjećam, 4 puta su im obećali garantovanu cenu za određene poljoprivredni proizvod. Ja ovo namerno govorim zašto znam da nas gledaju ljudi iz voćarskih delova Beograda i koji znaju šta su im ovi obećavali. Pa gde je to? 4 puta da vas lažu? Pa misli da to stvarno nije
kako da kažem, dajte ljudi da dignemo glavu, da ne dozvolimo da nas neko sve nas tretira kao roblje. Dok su oni sve bogatiji, ljudi su sve siromašniji. Posao je postao ono kao neka fantazija, ne znam kako to da kažem. Ako nisi u, i ljudi se učlanjuju SNS u nadi da će dobiti taj posao, onda čekaju. Dobiju privremene, povremene poslove, pa rade do tri meseca, pa ih onda otere, onda sledeći sa spiska. Onda traže kapilarne glasove, znate, vi ste sve čuli. Zovu ljude masovno koji rade u javnim preduzećima, pa kažu, ako hoćeš da imaš posao i dalje, ima da nam doneseš 20 sigurnih glasova. Pa zovu ljude van Beograda da rade kampanju SNS u Beogradu. Pa onda recimo Pančevci. Da, prije smo pričali o tome, da, jesmo. Da, Pančevci rade Novi Beograd. Jeste, i sad ja se šetam, imam jednog prijatelja, on se šeta tu po Beogradu i vidi svoje drugare iz Vršca. Stoje u sred Beograda, rade kampanju ispred štanda SNS-a. Pa gde su vam, gde vam je ta armija? Pošto tvrdite da vas obožavaju građani Beograda, misle da je odlično što ste raskopali grad sve u isto vreme, pa smo se patili, sećate se, celo leto, pa se putovalo od Novog Beograda do Slavije dva sata. Pa dva sata. Ono, ja sam sedeo jednom više puta, dva sata u mom autu u Puntu, da znaju građani, mislim, šta vozim, pošto ovi su svašta pisali. Dakle, u tom smislu, ljudi stvarno su besni. I oni se sad, građani, nadaju da ste vi to zaboravili. Oni hoće, oni sad misle, e, sad smo stavili doktora Radojičića, koji je jedan fin čovek, stručnjak. Zaista to mislim, direktor Tiršove klinike. Na prvo mesto. I rekli su mu, doktore Radojičiću, mi ćemo sad, dali smo vam tim, da vam objasnimo kako da pričate, malo politički, malo to, da se malo zajapurite. Malo se vozite gradskim prevozom, da, od Slavije, jeste, do Nemanjine. Pa. A onda smo stavili Branka Kockicu, Žiku Šarenicu, stavili su tamo Milana Gurovića, stavili su druge neke slavne sportiste po meni. Znači, sjajne ljude, sjajne sportiste su tamo stavili, Aju Jung su stavili, ljude koji neće da budu odbornici. Znači, oni varaju vas, Beograđani. To smo pričali prošli put. Jeste. Stavljate ljude koji će da se povuku sa liste. A zašto su ih stavili? Da zakamufliraju mesto broj 7. Naprimer, mislim da je broj 7. Gde je, ne znam, Siniša Mali i Goran Vesić. Znači, oni hoće da ista ekipa vodi Beograd, da se ne reši problem u Sava Mali, koji je po meni, ajde da kažem, nije toliko bitan možda za sve građane Beograda u smislu da ga osete svaki dan. Ja to razumem. Ali to je jedan problem koji pokazuje sav sunovrat ove vlasti. I od njega je prošlo 600 dana do ovoga. 600, bravo. 600 dana nerešeno. Nismo saznali ko je to rušio. Kad su ti po Vučićevoj izjavi kompletni idioti srušili taj grad u toku noći, prošlo je, odnosno to naselje, te kuće tamo, prošlo je 600 dana od tog momenta do dana današnjeg, nisu nađeni počinitelji. Dobar, ti kompletni idioti su avanzovali pa su u međuvremenu postali najbolji gradonačelnici u istoriji Beograda. Kao i svi ostali. Ja moram da dodam samo minut jedan, bukvalno manje od minuta. Evo, tu je Aleksandar, on je zajedno sa mnom dosta proučavao taj problem. Naime, naprednjaci su sad smislili, osim one famozne gondole koja košta, ne znam, preko 13 miliona evra. Od Kalemegdana do ne do Slavije, nego do Ušća. To su smislili, iako je, sećate se, to smo razgovarali, to je gospodin Stamatović iz Čajetine objašnjavao koliko košta gondola na Zlatiboru. I onda je ispalo da je ova gondola za istu dužinu, mislim za dužinu, 13 puta skuplja. Dakle, građani, ja ne znam da li vidite, oni vas 13 puta kradu u sekundi. Znači, njihova ruka je u vašem džepu 13 puta u sekundi. Oni toliko brzo izvlače novac. Mi smo računali preki dan, otprilike, oni ne samo što masovno se nameštaju tenderi za partijske drugare, kako se priča, još nemamo nikakve konkretne dokaze, neki se otkrivaju umeđu vremenu, to se svi trudimo da predstavimo u javnosti, građane to ne interesuje previše jer misle svaka vlast manje više i ovako ili onako. Mi iz Levice navikli ovde da pljačka je normalna stvar. Tako je, nažalost. Mi smo u Levici Srbije želimo da donesemo zakon o poreklu imovine za sve funkcionere. Mi u Levici Srbije želimo da progresivno oporezujemo najbogatije. Mi želimo da država ulaže i uđe u privredu. Želimo da sprečemo privatizacije poput privatizacije PKB-a. To je još jedna od dodirnih tačaka s Draganom Đilasom, zato ga podržavam. Dakle, vi imate situaciju gde su oni sada napravili taj sistem i sad će sve učiniti da ga odbrane. Oni će sve uraditi da ljudi ne glasaju na način kako to žele. Dovođenjem novih građana koji su odjednom postali Beograđani samo zbog glasanja, pa moguće i krađama na biračkom mestu, pa nekim drugim trikovima, potplaćivanjem, pritiskom i tako dalje. Zatvaranje mogućnosti svima koji mogu da se oglase, da ne ide nikom drugom. Tako da je na nama da to sprečimo i da se borimo i mislim da smo se ovaj put
odlično organizuje. Ima neko na telefonskoj vezi da imamo, da li ste bili strpljivi. Dobar dan, poštovanje. Pa slabo, iskreno da vam kažem. Čujemo vas, ali slabo, ako biste mogli malo glasnije. A da li me čujete? Da. Sada da. Htela bi da postavim jedno pitanje, ja sam penzionerka, gospodinu Borku. Da li vi gledate RTS? Koji mi svi u Beogradu i u Srbiji plaćamo pretplatu. To je strahota jedna. Šta je sinoć bilo na RTS-u? Reč jednu da imamo, da čujemo opoziciji. Drugo pitanje, mnogi u unutrašnjosti nemaju televiziju naša. To je jedini prozor u svet da možemo da čujemo normalne vesti, da čujemo, mi na RTS-u nismo čuli ni u Atini demonstracije koje su bile, razumete, čujemo o lovu i o ribolovu. Ja sam penzionerka, ne želim više da plaćam pretplatu RTS-a, mi moramo da se izborimo, utičem, ja sam na Novom Beogradu, da svima svojim prijateljima kažu da izađu na izbore i da jednom se oslobodimo Pinka i Željka Mitrovića i ovoga Vučićevića, Informera, kupujem danas i ja sam ponosna što živim u ovoj Srbiji i što mogu da čujem opoziciju i normalno na svim demonstracijama sam bila, ali to je strašno šta radi Bujošević, Stefanović i ovaj urednik informativnog programa. Hvala lepo i želim da još puno, puno postojite i da slušamo vašu televiziju. Prijatno. Hvala što ste se javili. Hoćete vi, gospodine Korovi? Pa hajde, počet ću ja, da. Pa imali smo priliku da čujemo da su rukovodioci RTS-a pretili opoziciji da će možda RTS biti privatizovan. Ako bude privatizovan, onda vas uopšte neće biti. A ovako nas ima možda po 10 sekundi svaka organizacija, pa i nije tako velika razlika. Ali opet mislim da je RTS bitan, da narod, da naš narod zapravo voli RTS. Voli da gleda RTS, voli Slagalicu, voli i razne serije da pogleda i taj dnevnik, ali druga je stvar što oni koji upravljaju RTS-om manipulišu tim javnim dobrom. To je glavni problem. Treba te ljude smeniti. Naprimjer, moj profesor Vladimir Vuletić, čovjek koji iz veoma sumnjivih razloga je došao na čelo zapravo tog upravnog odbora RTS. I vidimo da nakon što je on na RTS-u, neki kolege poput Slobodan Antonić i ove Bakića više nema na RTS-u. Zašto je to slučaj? Tako da mislim da postoje veliki problemi s onima koji vode RTS, ali da treba braniti RTS. Mislim da je tu u ovom odgovoru, odgovor u stvari nalazi se deo odgovora u stvari zašto se, kako oni to doživljavaju, recimo ti ljudi iz režima, pojam privatizacije. Dobro. Znači za njih je nešto kad je privatno, to znači da nema nikakve odgovornosti. Znači oni to maltene ono kao stari Latini tumače vlasništvo. Znači, oni ga tumače tako da ti kad imaš nešto, ti možeš sad da razbiješ to, da ga uništiš, da ga izvitoperiš, da ga predstaviš potpuno kako tebi odgovara. Oni tako zamišljaju fabriku koja je privatizowana ili data stranom investitoru koji onda daje mizerne plate našim zaposlenima, protiv čega se također bori Levica Srbije. Mi tražimo da se odredi minimalna prosečna plata u Srbiji koja je obaveza da se daje stranom investitoru, ako dajemo pare iz budžeta, dajemo tog investitora. Ali dobro, sad da ne ulazim u to. Dakle, oni tako to doživljavaju. Oni prete. A šta ako se RTS privatizuje? Pa ne sme da se privatizuje. To je javno dobro, to je javna difuzna ustanova, to je radiodifuzna ustanova, to je ustanova koja je vlasništvo svih građana Srbije. Ona ne sme da se privatizuje. Ali oni kažu, ako se privatizuje, onda ćete tek da vidite. Onda će to biti pik. Nije to pitanje. Pitanje je zašto Pink izgleda ovako. Razumete? Jasno. Zašto televizija naša zove u svaku emisiju ljude iz vlasti, a oni neće da dođu. Neće. Ali vi uporno njih zovete. Zovu ih i na N1 do duše, pa i tamo neće. Mislim, ili retko kad. Pa neće da dođu nigde da mogu. Znači, drugim rečima, oni neće tamo gde će biti suočeni sa pitanjima, sa argumentima. I što je za nas iz Levice Srbije najvažnije, sa predlozima. Jer mi se ne borimo protiv ove vlasti kritikom. Da vam kažem, ovu vlast je lako kritikovati. Mi hoćemo jedan potpuno drugi ekonomski i socijalni model da u ovoj zemlji uspostavimo. Mi želimo ovaj sistem drastično da promenimo. Naš neprijatelj je ovaj sistem. A nije nama neprijatelj
jedan čovek. I sistem nije u službi jednog čoveka. I taj sistem i pravni okviri, zakoni, sve u toj službi. Dakle, u principu, kroz ovaj komentar nekih ljudi sa RTS-a se vidi u stvari kako oni to zamišljaju. Oni misle da je privatno, nije jednako naša televizija, nego je jednako Pink i Happy televizija. A to znači, radim šta hoću, dali ste mi frekvenciju, znači ja sam oslobođen od odgovornosti, govorim o nacionalnoj frekvenciji koju vi nemate, nažalost, i u tom smislu to je neko drugi kriv od ranije. Znači, u tom smislu ja mogu da radim šta hoću. Ja mogu da promovišem jednog čoveka 24 časa. Kanal 24 časa Vučić. I ti sad puštaš tu neprekidno tog istog čoveka i on priča šta hoće sa zamišljenim neprijateljem, koji, razumete, suštinski ne postoji, nema nikakve zavere protiv njega. Nema nikakvog tajnog plana. Ja čitam te gluposti po tabloidima. Nažalost, mnogi građani tome veruju. A umjesto da se zapitaju ko mi je ukrao penziju, ko mi je ukrao životni standard, ko mi je povećao penziju za 1000 dinara, 1500 dinara, a ja i dalje ne mogu ništa da kupim, ne mogu lekove i račune da platim kao što sam mogao ranije. Ko je u ovoj zemlji dozvolio da ja gledam na TV-u samo jednog čovjeka? Ko je u ovoj zemlji dozvolio da sudovi čekaju da im neko telefonom javi kako da presude? Ko je u ovoj zemlji dozvolio da tužilaštvo ima nabrekle fioke krivičnih prijava koje, govorimo najčešće o teškim krivičnim delima, korupcije koje su povezane sa ljudima iz vladajuće partije, o kojima su i neki vaši gosti govorili vrlo precizno u ovoj emisiji. Mislim da je to jako dobro da građani čuju, da se otkriva istina. Znači, ljudi, posle svega ovoga, oni koji su glasali i koji jesu za Srpsku naprednu stranu i ljudi koji su to normalno uradili zbog sobstvene egzistencije, ne treba da se plaše ove promene. Meni je jako važno ovo da kažem danas. Znači, Levica Srbije se obraća njima i obraćamo se biračima Socijalističke partije Srbije. Nećete imati nikakve posledice zbog promene vlasti, a doći će do promene vlasti. Čuo sam juče podatak da mnogi, ajde da ih nazovem, poslovni ljudi bliski režimu, ubrzano prodaju svoju imovinu i nekretnine plašeći se ne znam čega. Jedino čega treba da se plašite je to jer će morati mnogi ljudi da odgovaraju za krivična dela, ali će morati da odgovore odakle vam ta imovina i taj novac ako ne možete da ga dokažete. To je vrlo jednostavno. Eto, odgovara zašto ga prodaju. Pa dobro, ali ovi ljudi koji su za SNS, dakle, nemojte se plašiti. Niko vam neće smanjiti ili oteti penzije. Niko se neće prema vama odnositi kako se ova vlast odnosi. Oni se odnose prema vama tako. Neće niko izdati ovu državu i njene državne interese. Kao što ova vlast radi, a prikazuje vam suprotno. Neće niko ići servilno u inostranstvo ovde glumiti junačinu kad dođe pred naše kamere, a nema ko da mu odgovori. Samo ćemo vratiti poverenje u zakone i institucije koje je trenutno potpuno urušeno. Ali zakone koji se moraju promeniti, a ne ovakvi da ostanu, jer mi nismo za taj kontinuitet zakona, jer ovi zakoni su ili nedovoljno precizni, ili su u službi onoga koji je na vlasti. Između ostalog, ovi zakoni se glasaju na zvonce. Prosto ti ljudi ni ne razmišljaju o tim zakonima, niti sagledavaju iz više različitih uglova perspektiva, nego prosto Maja Gojković zazvoni u Skupštini, pa je bio onaj jedan slučaj kada je greškom pozvonila, on izglasan je amandman opoziciji, pa ona ponovila glasanje bez ovog puta zvonce, te i od tog zakona nema ništa. Tako da su zakoni besmišljeni poprilično ovako u Skupštini. Pritom se niko ne pita zašto nam građani Srbije odlaze, zašto nam odlaze mladi, zašto nam odlaze kvalifikovani, zašto nam odlaze lekari, medicinske sestre. Ostajemo bez zaposlenih u domovima zdravlja. Neće imati ko da leči ljude koji se razbole. Sad trenutno je pokrenuto pitanje vakcina koje su ugrozile čitavu populaciju. Cela Srbija trenutno je ugrožena od morbila, jer to Ministarstvo zdravlja nije izašlo na adekvatan način da objasni građanima, što mu je bila dužnost da je to dužnost svakog roditelja da vakciniše dete. Sada odjednom je to postavljeno kao pitanje zašto su roditelji odlučivali, zašto ste im dozvolili. Zašto je dozvoljeno u jednom momentu? To je pitanje ministarstava koji potpuno su digli ruke od svojih uloga koje su im prioritetne, bez obzira koja je vlast u pitanju i da li vas to pozdravlja ili ne, ministarstvo je dužno da postupa na usluzi naroda koji su poreski obveznici. Nas koji plaćamo sve te institucije od kojih bi trebalo da imamo korist. Svi zajedno.
I to je ono što je i Borko rekao malo pre. Mi želimo da promenimo, da uredimo sistem, da bude na usluzi svakog čoveka. Da se zaposle ljudi, da ljudi mogu da žive od svog rada, da im ne preti otkaz ako nešto nisu radili kako treba, ako nisu ostali prekovremeno, a nije im plaćeno prekovremeni rad, da će imati plaćen taj prekovremeni rad, jer to je ono što mislim da svako od nas priželjkuje. I to je... I što je najvažnije, postoji vrlo jednostavan način to da se uradi. Neće biti lako, dakle, ali je jednostavno, zato što postoji novac za to. Evo, recimo, u gradu Beogradu, mi kad smo računali u okviru ove pobedničke koalicije Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, broj 11, dakle, mi smo ustanovili da tu negde od 6,5 do 11% gradskog budžeta je potrebno za sve ovo što smo nabrojali oko stvari koje će da pokažu građanima da je čovek, da su ljudi koji žive u gradu Beogradu, u zemlji Srbiji, ono oko čega svi treba da se okupimo i za koje svi treba da uradimo sve. Dakle, ne sme da se desi da neko nema mogućnost jer nema knjižicu da ne može da se leči, da oni koji ne mogu da nađu posao, da godinama moraju da se javljaju na biro, oni ih tamo otkače da su se javili i onda, pazite, onda prikazuju da je smanjena nezaposlenost u Srbiji, a nisu povećani doprinosi koji se dobije na osnovu obavljanja rada. Znači, neko laže. Ili nije povećana zaposlenost, ili prosto nisu dobro te ljude koji su kao zaposleni, nisu u sistemu da plaćaju doprinose i rade. Dakle, ova vlast očigledno laže građane na još jednom polju. Niko o tome ne priča. Jer znate da ovde se samo priča kako nam je porastao bruto društveni proizvod. On je porastao čak fantastičnih 1,8%, kažem fantastičnih, zato što smo na začelju Evrope porastu bruto društveni i na začelju smo našeg regiona, što je velika sramota. Ako može jedna Rumunija, mislim sad ajde, kad kažem jedna Rumunija, ne želim da to zvuči negativno, to je članica Evropske unije i tako dalje, rumunska vlada donela uredbu po kojoj zdravstveni radnici i nastavnici moraju da imaju, ne znam, od 1,5 do 2000 evra. Jer da nisu to uradili, svi im odošli u Nemačku. I oni to mogu da urade. I onda imaju specijalnu tužiteljku za korupciju i kriminal, gospođa kojoj su dali ogromno ovlašćenje i dobru platu. I koja radi savjesno svoj posao. I koja radi savjesno, ne stranački, koja je uhapsila preko 700 državnih zvaničnika, ministara i poslanika. I sad hoće svaka vlada da je nekako kroz zakone da je smanji ovlašćenje. Izađe pola miliona Rumuna na ulice Bukurešta i kaže ne dolazi u obzir da vi nju smenite. Nije bitno ko je u kojoj partiji, razumete? To je snaga. Dakle, i neko istakne transparent. Ne smete to da nam radite, nismo vam mi Srbi. E, to je sramota. Razumete? To mi ne smemo da dozvolimo da postanemo neko ko je viđen i u očima naših komšija, naših dragih komšija, s kojima nikad nismo ni ratovali, imali nikad probleme. Vi znate, Rumunija, prijateljska zemlja, nije priznala nezavisnost Kosova i tako da. Znači, u njihovim očima smo mi neko ko pristaje na sve. Pa to je sramota za ovu državu, za državu koja je imala heroje, koja je krvlju platila svoju slobodu više puta, koja je išla i preko Albanije peške, kako ide ono, ja išla i na Sutjesku i na Neretvu i radila sve stvari za svoju slobodu i sada mi treba da kažemo, ne smete vi nama to da radite, nismo mi Srbi. Pa to je stvarno blam nad blamovima koji moramo zaustaviti. Naša gledateljka je dobro primetila da se ne prikazuju vesti gde ljudi u drugim državama demonstriraju. Da slučajno ne bi to nekom i ovde palo na pamet da se ne prene. Ima neko u telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. I vama duboko poštovanje svima učesnicima. Imam jedno kratko pitanje. Odlično. Ja vas smatram veoma hrabrim ljudima i ja vam se divim. Kako je vaše mišljenje i koliko Srbija je već pod ovom vlašću ušla u fašizam? Dobro, hvala vam što ste se javili, hvala vam na pitanju. Pre nego što, evo, svi ste se nasmijali, fašizam je nešto što se često pominje, sad ja ne znam koliko je to, vi ćete odgovoriti na to pitanje, ali pre toga, gospodine Stefanoviću, indirektno ste pomenuli gospodina Jeremića, pa bih volila da se dotaknemo neke vaše saradnje, obzirom na to da ste bili šef kabineta i direktor, politički direktor Ministarstva spoljnih poslova. Kako je vaša saradnja? Kako pamtite taj period? Da li je tada spoljna politika bila mnogo kvalitetnija nego sada ili ne? Zato što, kako da vam kažem,
bio je pred nama jedan velik zadatak koji se radio na profesionalan način i nije se gledalo ko je iz koje stranke. Važno je bilo da su ljudi profesionalci, govorim za našu diplomatiju. Ceo sistem diplomatskog rada je bio maksimalno zategnut, uređen, sređen, nije bilo zloupotreba, nije bilo zapošljavanja na preskok mimo konkursa, na partijskoj liniji. Mi smo to sve zaustavili. Podneli smo, u to vreme sam, sećam se, podneo preko 180 krivičnih prijava. Podelili smo preko 250 otkaza onima koji su zloupotrebili svoje radno mesto, razumete, u tom sistemu i koji su došli tu na osnovu toga što su bili prijatelji s ovim, sa Šurakom, kumom i ovim onim. I ja se sećam kako sam ja to radio, taj posao tamo sa verom da mi tako brusimo, poboljšavamo taj sistem, naravno uz velike otpore nekih ljudi, a onda se pokazalo da to baš nije primećeno. Razumete, i da nije u suštini, nema previše ljudi kojima je važno da se uvede neki red i zakonitost i poštovanje nekih pravila. To je s jedne strane. S druge strane, spoljna politika je bila tako definisana od vrha države. Bilo je jako važno da zaustavimo masovna priznanja nezavisnosti Kosova i Metohije. Mislim da smo to odlično uradili. Istovremeno nismo državu izolovali, što je jako važno. I mislim da smo, da danas kad se gleda, naročito ako se poredi sa sadašnjom spoljnom politikom, dakle ne ulazeći u partijske razlike. Dobro. Mislim da je ona spoljna politika i način kako je sprovođena zaista zlatnopis. I onako, ja to često kažem da je to kao porediti Kissingera i Vulina. Mislim, to, da se niko ne uvredi, ali prosto to je bio jedan jako ozbiljan pristup gde je interes države bio iznad svega ostalog. Ja znam da će naši politički protivnici reći suprotno i to je njihovo pravo, ali kad vi pogledate konkretne rezultate, šta je izgubljeno, šta je dobijeno, u kojim okolnostima, šta su nam ostavili u nasleđe oni koji su sada na vlasti, ponovo u drugom modelu, mnogo skupljem, mnogo, kako da kažem, oni su svi jako lepo obezbeđeni, mislim, na vrh Srpske napredne stranke. A jesmo li bili cenjeniji, gospodine Stefanoviću? Pa znate šta, ako se to da li si cenjen meri na način, da li će to reći gospodin Han, recimo, ili gospodin Kurz iz Austrije ili neko drugi, da pohvali predsednika Vučića, onda mislim da to zaista ništa dobro ne donosi građanima Srbije. Ja se plašim takve podrške. Zašto? Zato što često to je podrška koja kaže ti si odličan partner, predsedniče Srbije, zato što ti u suštini izvršavaš ono što smo se mi dogovorili van kamera. Plašim se da to nije tako. Ja nemam dokaze za to. Ali s druge strane, ti imaš slobodu da u Srbiji radiš šta god ti padne na pamet. Znači, da proganjaš neistomišljenike, da ugrožavaš sve slobode i tu famoznu vladavinu prava. Inače, se naježim kad čujem taj izraz. Da istovremeno svi oko tebe se masovno bogate, da su ljudi sve siromašni, da je u Srbiji postalo normalno da ljudi rade za 200-300 evra. Pa dajte da to prekinemo. Pa nismo mi ničije roblje. Pa neće Srbija. I zato i Levica Srbije postoji. Ja znam da ima i onih levičara koji su veći levičari od nas. Ovo je prilika da se svi okupimo i da ovu zemlju promenimo i da je okrenemo čoveku i njegovim potrebama. Jednakosti i socijalnoj državi. Mi hoćemo socijalnu državu koja se brine o svakom. A ne kao što manje države, to bolje. To je upravo ovo što vidite. Što manje države znači što više oligarhije, što više ekipe oko Vučića, recimo u ovom slučaju Vučić, sutra može biti neko drugi, a oni koji su okolo, oni se bogate. Oni imaju unosne ugovore, subvencije, državne poslove od kojih uzimaju velike provizije. Ja se plašim da mi danas u Srbiji nemamo ni jedan, kako da kažem, ni jedan tender, ni jedan ugovor da nije namešten. Vi ne možete kod lekara da odete više, a da ne idete preko veze. Dakle, ovo je potpuno i onda odete preko veze i pazite, oni se hvale time. Oni kažu, da, ali naš lekar može da radi popodne privatno. Pa onda vi dođete kod lekara, on kaže, evo vam vizit karte, dođete kod mene u moju ordinaciju od 5. I tamo vam naplati u evrima. Razumete? I onda kaže, to je normalno. To nije normalno. Nego ovo što radi u državnoj ustanovi, on mora samo tu da radi i da ima dobru platu za to što radi. I medicinske sestre i svi ostali ljudi koje ubrzano gubimo. Naši nastavnici u gradu Beogradu, recimo, pošto sad su ovo beogradski izbori, mi hoćemo da deo ovlašćenja i sredstava, obaveze da se plaćaju nastavnici osnovnim i srednjim školama, da se gradska policija finansira iz gradskog budžeta i zdravstva. Beograd to može da plati. Ima budžet od skoro milijardu evra godišnje. Dakle, umjesto da se pljačka ova
nastavi od strane režima, mi hoćemo ta sredstva da usmerimo prema ljudi koji će onda moći taj novac da troše za svoje potrebe, onda će se povećavati i obrt robe i proizvodnja i izvoz i uvoz i sve će, razumete, to je potpuno druga filozofija u odnosu na ovu Vučića. Vi štedite, a mi trošimo. Što više otmi siromašnima, a daj što više bogatima. To je ta superhik politika koju mi hoćemo da zaustavimo, ali mislim da ste dobro, sad da se okrenem za ovaj fašizam. Znate šta, imamo mi jačanje i porast ekstremno desničarskih grupa u Srbiji, koje su u stvari proizvod toga da u ovoj zemlji nijedan zakon, nijedno pravilo se ne poštuje do kraja. U ovoj zemlji u kojoj su preimenovane ulice nesumnjivih heroja iz naše prošlosti, i to bez ikakvog otpora, gde su rušeni spomenici velikim ljudima iz naše istorije, bez ikakvog otpora, onda je to normalno. Razumete da imate situaciju kad se sve relativizuje, kada nijedna istorijska istina nije utvrđena, kad je sve dozvoljeno, a onda je dozvoljeno i da 30 ljudi diže nacistički pozdrav i viče Sieg Heil u centru Beograda. Razumete? Sledeća situacija je da nekom stave žute trake, zato što je druge nacionalnosti ili druge vere. Sledeći korak je da onaj ko ne misli isto, treba da bude stavljen prvo na spisak, onda uhapšen, a onda je eliminisan fizički. To prosto tako ide. Situaciju smo imali nakon protesta posle predsjedničkih izbora, da svi oni koji su nekako izrazili stav da nisu za Aleksandra Vučića, bili su procesuirani, evo nedavno. Jeste, i dobijaju svaki dan mladi ljudi iz protiv diktature, to je jedan pokret, koji nisu prosto stranački ljudi. Oni dobijaju po 2, 3, neki 4 prekršajne prijave. Mi svaki put odemo ispod prekršajnog suda da im damo podršku i uvek ćemo to činiti. Treba tim mladim ljudima pomoći. Oni prosto su želeli da iskažu svoj stav u situaciji gde je predsednik Republike rekao potpuno je normalno da svako protestuje, neka protestuje, neće im se ništa loše desiti. I evo sada i zovu ih na sud. I tamo sudije imamo, naravno, Jelenu Anosonović, koja je kod nas u Levici Srbije, koja je jedna sjajna mlada osoba koja je dobila, čini mi se, 3 prekršajne prijave. Ona je inače iz Zaječara i sada su procese prebacili u Beograd, zato što hoće na jednom mestu da svima donesu jednake presude. Dakle, oni neprekidno vrše pritisak u ovoj zemlji, hoće da stvore atmosferu gde je zabranjeno drugačije misliti. U stvari, što bi naprednjaci rekli, misli ti slobodno, ali u tvoje 4 zida. Ali ne smeš da... I, nažalost, došli smo i time završavam u situaciju da ako nisi s njima, onda si automatski protiv. Ako si automatski protiv, onda si neprijatelj. U većem delu Srbije, ako niste u vladajućoj stranci, nemate da jedete. Jer morate preko SNS-a ili SPS-a da dođete do posla. SPS-a koji su lažni levičari, koji su ljudi, sad vidim, nose cveće na grob Branka Pešića, koji danas da je živ, ja to mogu da potvrdim, isto kao i Koča Popović, odrekao bi ih se javno preko novina. Jer ne možete vi biti levičari ako glasate za katastrofalan zakon o radu, koji od radnika pravi robove. Ne možete biti levičari ako glasate za aranžman sa MMF-om i Svetskom bankom i stalnom zaduživanju. Ne možete biti levičari ako glasate za to da budu jednaki porezi za najbogatije i za siromašne. Koji ste vi levičari? Vi ste u stvari ljudi koji su razvili šemu uzimanja ogromnog novca preko javnih preduzeća kojima upravljate. I vi rugate se uspomeni na Branka Pešića. Jer Branko Pešić je najveći gradonačelnik u istoriji grada Beograd zato što je izgradio sve te stvari. I on sada je živ kao nesumnjivi, dokazani partizan i levičar. On bi sad rekao, Odačić, Antić, ova ekipa, pa to nema veze sa levicom. Kakve to ima veze s levicom kada vi ste digli ručicu za svaki zakon koji štiti najbogatije? Jer ste i vi najbogatiji. Znači, ja znam da ljudi često kažu, a, levičar... A, pa kao nisi radnik u fabrici, ne možeš ti biti levičar. To nema nikakve veze sa životom. Levica štiti svakog ko je ugrožen i svakog ko želi da živi od svog rada na jedan normalan, pristojan, dostojanstven način, ili onaj ko nema priliku da živi od svog rada jer ne može da dođe do posla. Kojih je mnogo više. Kojih je mnogo više, nažalost, i svih ugroženih grupa i svega ostalo. Dakle, fašizam, nažalost, raste. I svuda u Evropi raste. Znači, nije to sad neka olakšavajuća okolnost, mislim. Ali hoću da kažem da država je kriva uvek, zato što država te stvari ne sankcioniše, država ne hapsi u ovoj zemlji ako vi istaknete kukasti krst. Država, a to inače piše u zakonu, ali zakon tako napisan, da sad onaj tužilac može selektivno da ga primeni. Isto kao za medije, razumete? Sad kao ne piše mi tu TV Pink kao.
ne piše mi srpska čast, kako se zove obraz, nemam pojma, pa ja neću da reagujem, ja ne pišu u zakonu. Sad je pitanje da li to spada u zakonsku definiciju. Pa to je bruka i sramota. Pa to odmah, dakle, ljude koji propagiraju mržnju, nacionalsocijalizam, fašizam, znači da budem vrlo precizan, ljudi koji propagiraju dokazane izdajnike srpskog naroda, ljude koji su radili za Nemce tokom okupacije, njih promovišete, njih hoćete da rehabilitujete. To ne sme da se dozvoli uopšte. Znači, nema jednakosti, znate, često kažu komunizam i antifašizam, to je isto za neke ljude. To uopšte nije isto, ali je tačno da ne bi bilo antifašizma i pobeda antifašizma da nije bilo komunizma u Sovjetskoj Rusiji. Ajde da se ne lažemo. Da nije bila Sovjetska Rusija, teško bi to išlo da nije bilo Staljingrada i teško bi se nacizam slomio u Evropi. Prema tome, nenormalno mi je da neko ko je srpske nacionalnosti voli ljude koji su iste te Srbe i antifašiste slali u logor i ubijali. Dajmo za kraj samo našeg razgovora jedna poruka Beograđanima, obzirom na to da nemamo još mnogo vremena. Dobili smo termin. Poruka Beograđanima za kraj. Pa da, imamo priliku sada 4. marta da promenimo situaciju, bar u Beogradu, a kasnije u Srbiji, i da svi izađu na glasanje, da zaokruže broj 11, da smo mi zaista jedna prilika da se u Beogradu promene stvari na bolje i da svi će imati koristi od te promene. Gospodine Korolje? Pa ja bih im poručio da bit će borba neprestana i neka se priključe našoj borbi, jer jedino to put pobede. Mi svakako mislimo da građani, i ovaj put ih pozivamo, da se priključe ovoj borbi, da podrže listu broj 11, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, Dragan Đilas. Da kažemo ko je sve u koaliciji, hajde, za one koji slučajno ne znaju. Tu ima više partije i pokreta, tu je gospodin Janković, gospodin Jeremić, gospodin Janko Veselinović, Željko Veselinović, Levica Srbije i Dragan Đilas kao naš kandidat. Ali ono što je svakako važno reći je da i mi, evo, koristimo ovu priliku. Levica Srbije je mlada, opoziciona snaga. Svaki dan sve više jačamo. Koristim i ovu priliku da zamolim građane koji to žele, koji podržavaju naš program, našu politiku, da nam se priključe. Naše nove prostorije su u Kosovskoj ulici broj 8 ili preko sajta levicasrbije.rs. Znači da se priključe Levici. Sad nam trebaju najviše ljudi, ljudi koji su nesumnjivo opozicijalno nastrojeni, koji su nesumnjivo nastrojeni u pravcu borbe za socijalnu pravdu, jednakost i borbu protiv siromaštva i nezaposlenosti i nejednakosti, da dođu i da budu deo tog našeg zajedničke liste, zajedničke tog saveza koji smo napravili za ove izbore, a koji sam verujem da će vrlo brzo doneti promene u cijeloj Srbiji. Hvala vam što ste ovdje trebili moji gosti. Hvala vam. Da, poštovani gledalci, evo završit ćemo ove razgovore rečenicom Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Hvala vam što ste bili uz program naše Balkan televizije. Vidimo se sutra sa početkom u 10 časova. Doviđenja.